Viljem Saroyan Smeli mladić na letećem trapezu San Horizontalno budan u sred univerzalnih širina smeh i veselost satira kraj svega rima i da Bog me bavilon Stisnuti zubi sećanje mnogo toplote vulkanske ulice Pariza ravnice Jerihona mnogo kliženja kao gmizavaca in abstrakto, galerija akvarela, more i ribe s očima, simfonija, sto u kutu Eiffelove kule, džez u operi, budilnik i klepe tigra Kobi, razgovor s drvetom, reka Nil, kadilak za Kanzas, urlik Dostojevskog i mračno sunce. Ova zemlja, Lice jednoga koji je živeo, oblik bez težine, plač na snegu, bela muzika, uveličan cvet dva put veći nego Vasiona, crni oblaci, panter zuri iz kaveza, besmrtan prostor, gospodin Eli od zavrnutih rukava peče hleb, flober i pa pasan, rima bez reči sa naslućenim smislom. Finska Matematika veoma sjajna i glatka kao mlad luk na zubima. Jerusalim, put ka paradoksu. Duboka pesma čoveka, lukav šapat nevidljivog ali nejasno saznanog, orkan na njivi, partija šaha, kraljica, kralj, Karl Franz, crni titanik, gospodin Čaplin plače, Stalin, Hitler, Mnoštvo je vreje. Sutra je ponedeljak. Nema igranja po ulicama. Ohitri trene života. Gotovo je. Sad je opet zemlja. Budnost. On živi, obukao se i obrijao, smješeći se na sebe u ugledalu. Vrlo nedopadljiv. Kazao je, gde mi je kravata? Imao je samo jednu kafa i sivo nebo, magla tihog okeana, škripa tramvajskih točkova, svet odlazi u grad, vreme opet, dan, proza i poezija. Brzo je sišao na stepenice i idući ulicom odjednom je pomislio Samo u snu saznajemo da živimo. Samo u snu, u toj živoj smrti, nalazimo sebe i daleku zemlju. Boga i svetitelja, imena naših otaca, Substancu dalekih trenutaka, u snu se stoleća stapaju u tren i neizmerno postaje sićušni, shvatljivi atom večnosti. Izišao je u dan čilo koliko je god mogao, bat njegovih koraka nesumnjivo se čuo na pločniku, očima je svojim upažao površne istine ulica izdanja, beznačajne istine stvarnosti bespomoćno je njegov um pevao. On leti kroz vazduh sa najvećem lakoćom, taj smeli mladić na letećem trapezu. Onda se nasmeo svom snagom svoga bića. Jutro je zaista bilo sjajno, sivo, hladno i neveselo, jutro za unutrašnju krepkost. Ah, Edgare, geste, kazao je, kako čeznem za tvojom muziku u oluku je našao novčić, jedan peni datiran 1923. I stavivši ga na dlan, razgledao ga je pažljivo, sećajući se te godine i misleći o Lincolnu, čiji je profil bio utisnut na njemu. S jednim penijem čovek ne može skoro ništa. Kupit automobil, pomislio je. Odenuću se po modi kao Fitzpirić, Otići ću u hotel s nekom droljom, ješću i piću, a onda ću se vratiti u miran život. Ili spustiću novčiću otvora automatske vage i izmeriću se. Dobro je biti siromašan i komunisti, ali grozno je biti gladan. Kakav apetit ljudi imaju i kako vole hranu. Prazni želuci. Satio se koliko mu je hrana neophodna. Svaki obed sastoje se od hleba, kafe i cigareta, a sada više nema hleba. Kafa bez hleba ne može da posluži kao ljudska večera. A u parku nema travuljina koje se mogu kuvati kao što se spanać kuva. Kad bi se istina znala, gladovanje ga je bilo skoro umorilo, a još kraja nije bilo knjigama koje je trebalo da pročita pre nego što umre setio se jednog mladog italijana u jednoj bolnici u Bruklinu, nekog sitnog, bolesnog knjigovođe po imenu Molika, koji kaza očajno. Volao bih da jednom vidim Kaliforniju pre nego što umre. A on je pomislio ozbiljno. Trebalo bi bar da pročitam Hamleta još jednom, ili možda Huckleberry Fina. Tada je postao sasvim budan na misa o smrti sad je budnost bilo jedino stanje nalik na uzdržani šok. Mlad čovek može da iščezne i na dosta neupadljiv način, pomislio je, a već je skoro umira od gladi. Voda i proza su krasne, one ispunjavaju mnogo neorganskog prostora, ali one nisu dovoljne. Kad bi samo bilo kakvog posla kojim bi mogo da zaradi malo novaca, kakvog beznačajnog rada u ime trgovine kad bi ga samo pustili da sedi po ceo dan za pisaćim stolom i sabira cifre u trgovačkim knjigama, da oduzima i množi i deli, onda možda ne bi umro. Kupio bi hrane, svakovrsnog jela, neokusšanih poslastica iz Norveške, Italije i Francuske, svakakve goveđine, jagnjetine, ribe, sira, grožđa, smokava, krušaka, jabuka, dinja, koje bi obožavao kad bi utolio glade stavio bi crveni groz na tanjir i pored grozda još dve crne smokve, žutu krušku i jabuku zeleniku. Satima bi se naslađivao mirisom rasečene dinje. Kupio bi velike francuske vekne crnoga hleba i povrća svakojakog i mesa. Kupio bi život. Sa brega je vidio kako se grad veličanstveno pruža na istoku, vidio je njegove visoke tornjeve i gusti ljudski mravinjak. I osetio se jednom iznad svega toga, bezmalo konačno uveren da nikad neće imati pristupa, bezmalo uveren da je nekako dospao na pogrešnu zemlju ili možda u pogrešno doba. I eto sada će jedan mladić od 22 godine biti zaovek izbačen otudan. Ovoga misa nije žalostila. On je kazao sebi, morat ću jednom uskoro da napišem prijavu za dozvolu da živim. Bez sažaljevanja nad sobom ili nad čovekom. Primio je misa o umiranju, verujući da će bar prospavati još jednu noć. Njegova je soba bila plaćena još za jedan dan, ima još jedno sutra. A onda će otići onamo kuda i drugi beskućnici idu mogao bi čak da navrati u vojsku spasa, da peva Bogu i Isusu, onome što dušu moju ne voli, da bude spasen, da jede i spava. Ali znao je da to neće učiniti. Njegov je život, njegov lični život, njegova privatna stvar. Tu čenjenicu nije želao da uništi. Svaka druga mogućnost bila bi bolja. Kroz vazduh na letećem trapezu, zujalo mu je u um. Zanimljivo je to, neverovatno smešno. Trapezom Bogu ili ničemu, letećim trapezom ka nekoj vrsti večnosti, molio se usredno da bude jak, da let izvrši graciozno. Imam jedan cent, kazao je. To je američki novčić. Večeras ću ga uglačati da sije kao sunce i pročitat ću reči. Sad išao kroz sam grad između živih ljudi na jedno ili dva mesta valjalo je da ode. Video je svoj odraz u biljurnom staklu dućanskih izloga i razočarao ga je njegov izgled. Nije izgledao ni malo snažan, ni onoliko koliko se osjećao doista izgledalo je da mu je svaki deo teo pomalo klonu, vrat, ramena, ruke, trup i kolena. Avo ni malo ne kazao je i s naporom je sabrao razuđene delove I posto je napeto, izveštačeno, pravi čvrst. Sa veličanstvenim samopregorom prošao je pored mnogih restorana i ne pogledavši u njih, i najzad je došao do jednog zdanja i ušao je u nja. Liftom spopao se na sedmi sprat, onda se uputio hodnikom i otvorivši jedna vrata, ušao je u kancelariju posredništva za nezaposlene. Tu se već nalazilo dvadesetak mladih ljudi. On se sklonio u jedan kut i staješe tako čekajući da bude primljen. Na posledku je bio počešćen tom velikom povlasticom jedna mršava rasejana gospodjica od 50 uzela ga je na ispit. A sad recite mi, kazala je, šta vi umete da radite? Bio je zbunjen. Umem da pišem, kazao je patetično. Hoćete da kažete da imate lep rukopis, ili tako? Upitala ga je ta postarija deva. Pa da, odgovorio je on, ali hteo sam reći da ja umem da pišem. Šta da pišete? Upitala je gospodjica skoro ljutito. Prozu, rekao je on prosto. Nastao je tajac. Najzadnji gospodjica kazala. Umete li da pišete na mašini? Da bog me, kazao je mladiće. Pa dobro, zaključila je gospodjica. Vašu adresu imamo, obavestit ćemo vas pismom. Danas nemamo ništa, baš ništa. U drugome posredništvu bilo je gotovo isto. Sem što ga je tu ispitivao neki uobraženi mladić koji je veoma ličio na svinju. Iz posredništva otišao u jednu veliku trgovinu, tu je bilo mnogo pompeznosti, malo ponižavanja koje je utrpeo i na posledku saopštenje da posla nema. Nije osetio nikakvu neugodnost zbog toga i za čudo nije osetio čak ni da se njega tiče cela ta ludorija. On je bio živ, mlad čovek kome je potreban novac da bi dalje opstao u životu, a nije bilo drugog načina da do novca dođe sem da ga zaradi, a rada nije bilo. To je bio čisto abstraktan problem i on je poslednji put poželao da pokuše da nađe rešenje. Sada je bio zadovoljan što je stvar privedena kraju. Počeo je da opaža određenost toka svoga života. Izuzev u momentima on je većinom bio bezazlen, ali sada u poslednjem času odlučuje da bude što je mogućno manje netačnosti. Prošao je pored bezbroj trgovina i restorana, na svome putu ka HZMLJ, gde se poslužio hartijom i mastelom i poče da piše svoju prijavu. Čitav jedan sat radio je na tome dokumentu, onda je odjednom, usled neprovetrenosti prostorije i gladi, osetio nesvesticu. Činilo mu se da pliva i da se krupnim zamasima udaljeva od sebe i brzo izašao iz grade. U glavnom gradskom parku, preko puta Narodne biblioteke, popio bezmalo litar vode i osvežio se. Neki starac stajao je na sredini bulevara, okružen galebima, golubima i crvendaćima. Iz velike kese od hartije zahvatao je pregrštima mrve hleba i štedro ih bacao pticama. Nejasno je osetio podstica i da zamoli starca da mu da malo tih mrvica, ali on toj misli skoro čak nije ni dozvolio da prodre u svest. Ušao je u narodnu biblioteku i jedan sat čitao Prusta. Onda, Kad je opet osetio da pliva, neko da jurnuo je napolje. Napio se još vode na česme u parku i uputio se svoje dalekoj sobici. Ići ću tamo, još ću malo da odspavam, kazao je. Inače, nema se šta drugo. Znao je sada da i suviše umoran i slab da bi obmanjivao sebe da mu je dobro. A ipak je njegov duh izgledao nekako još uvek bodar i čio kao da je neka posebna bitnost. Njegov je duh uporno smišljao drske šale o njegovom vrlo istinskom telesnom stradanju. U rano popodne stigao u svoju sobu i odmah je skuvao kafu na malom gasnom primusu. U kantici nije bilo mleka, a pola funte šećera koju je kupio prošle nedelje bilo je potrošeno. Sedeći na krevetu, popio šolju vrele crne tečnosti. Iz HZMLJ bio je uzeo desetak listova hartije za pisma na koje je mislio da završi svoj dokument. Ali sad mu i sama pomisao na pisanje bila neprijatna. Nema šta da kaže. Uzeo je da glača peni koju je jutro snašao i taj besmisleni čin pružao mu je od nekod veliko uživanje. Nijedan komad američkog novca ne može da zablista tako sjajno kao što to može peni koliko bi mu penije bilo potrebno da bi dalje živeo. Zar nema ničega više što bi mogao da proda? Pogledao po svojoj goloj sobi. Nema. Njegov je časovnik otišao, isto tako i njegove knjige. Sve one divne knjige, devet knjiga za 85 centa. Osetio se bolestan i postiđen što se rastao od svojih knjiga. Svoje najbolje delo prodao je za 2 dolara, ali protiv toga on nema ništa. Od dela mu ni najmanje žal. Ali knjige, to je nešto drugo. Bilo mu je vrlo krivo kad je pomislio da se ne ukazuje poštovanje ljudima koji pišu. Stavio je sjajni peni na sto i gledao ga je uživanjem tvrdice. Kako se lepo smeši, pomislio je. Ne pogledao je reči. E pluribus unum, one cent United States of America. A kad je okrenuo novčić, video je Lincolna i reči In God we trust, liberty, 1923. Kako je to lepo pomislio je. Postao je sanji i osetio kako mu se neka jeziva boljka uvlači u krv. Osetio je neko osjećanje muke i raspada. Užasnut staje je pored svoje postelje, pomišljajući da je sad ostao sam. Već je bio osetio kako krupnim koracima odlazi kroz fluid zemlje, kako plivao namo ka početku. Pao je ničice na postelju govoreći, trebalo bi bar najpre da dam taj novčić nekom detetu. Za jedan peni dete može da kupi bezbroj stvari a onda je hitro, spretno, s gracioznošću mladića na trapezu ostavio svoje telo. Za jedan večni trenutak on je bio sve u jedan mah. Ptica, riba, glodar, gmizavac i čovek. Crno kenta lasao se beskrajno i mračno pred njim. Grad je plamsao. Mase se digle na bun. Zemlja je, vrteći se, odlazila nekuda, a on je, znajući da to čini okrenuo lice praznome nebu i snova je nestalo, života je nestalo i on je postao savršen.